Dobrodošli još jedan cvrčak na sat. Danas započinjemo naše 1472. druženje po redu. A za sam početak spremna je pesma koju izvodi Anica Milenković Na lančiću ime tvoje. Dragi gledalci, kao što vidite, smestili smo se mi i na poziciju da započinjemo zvuk južnog vetra. Još malo nam se pridružuje i Mile Bas, ali do tada spremna je pesma Zorice Brunclik, Kleknula bih ja pred tobom. Dragi gledalci, kao što sam najavila, tu je sada i Mile Bas pored mene. Mile, dobar dan. Ćao. Kako ste nam danas? Da li ste raspoloženi za naša pitanja koja slede? Ma da. Da krenemo mi od Milana. Kaže, pitanje za Mileta Basa. U vreme 80. godina, kada je Južni vetar bio bojkotovan od strane državnog radija i televizije, kakav je odnos bio većine pevača na estradi i Južnog vetra? Da li su se i oni na neki način ograđivali i izbegavali pevači i muzičare Južnog vetra? Verovatno je bilo i takvih. Bilo je i takvih slučajeva. Samo stvari u tome što sam ja bio svestan toga i što uopšte nisam obraćao, nisam dozvoljavao sebi da me to u početku ono loše pisanje ponovno, to me bacalo u depresiju, a onda kasnije sam naviko, shvatio sam da što me više zvanično ono pljuju, negativno govore i tako dalje, da to narod bolje reaguje na moje pesme i tako. Da li su ti pevači, izvođači koji su se ograđivali od Južnog vetra i slanjali posle dolazili ovde kod vas? Otkud ti to pe? To je tačno. Viš, nisam razmišljao o tome. Da, bilo je takvih koji su sebe deklarisali kao veliki mrzitelji Južnog vetra, a kasnije su dolazili. Međutim, ja nisam čovek koji, sad si tu pa ću ja ovo, ono, ne. Da li je sa nekim bila neka saradnja? U smislu da radim ploču, ne. Ali je u smislu izdavanja i marketinga bilo je saradnje. Dobro. Erik kaže, čita se kao Erik Cartman. Hvala. Srdačan pozdrav, Mile, šta mislite o Novopazarki Jelmi Sinanović? Da li je ona sarađivala sa vama? Ona je prvu ploču, ja sam je izdao za Juve Komerc. Ona je odlična pevačica. Međutim, ona je imala neki svoju viziju svog nekog puta karijere i tako dalje. Malo odudaralo od onog što sam ja mislio da treba da se radi s pevačem. Odlična je pevačica. Ali ne znam koliko je napravila karijeru, stvari. Ona je jedno vreme malo zatajila, međutim vratila se i njene pesme su stare i dalje veliki hitovi. Pa ne znam, nisam baš pratio. Znam da se ranije pojavljivala dosta na Grandu i tako dalje. Sad ne vidim i tako. Eto to. Ruki Bvikalo, pozdrav Miletu i Dragani, pitanje je li sarađivao sa nedavno preminulim Borom, pevačem Riblje čorbe? Pa ne možeš si reći da sam sarađivao, inače mi smo se znali jako dobro. Tih davnih vremena kad je bio ona grupa Suncograni mrazi i tako dalje, kad u to vreme kad je on Bora bio u jednoj grupi, u drugoj, u trećoj grupi, pokušavao da napravi nešto dok nije došao do Riblje čorbe. I kad je bilo u tim nekim danima za Riblju čorbu, mi smo se viđali stalno ispred Šumatovca i pričali smo puno puta, pričali smo čak i na temu da ja sviram bas, međutim, ja sam imao tad malo dete, porodicu, morao sam da živim od sigurnog posla, ne od rock'n'rolla i tako dalje. Kako bi vaša karijera krenula? Kojim putem da ste počeli da svirate u Riblju čorbi? Ja ne razmišljam na taj način šta bi bilo kad bi bilo. Kasnije smo se viđali povremeno,
gostovali smo u neku emisiju, u nekoj emisiji smo išli zajedno, pa je tu bio incident, nešto novo, sad onaj NS Plus je bilo nešto, ali sa Merimom pokojnom Njegomir. Ali znali smo se i vidjeli smo se kasnije, on imao neku kafanicu, neki bar, nešto je imao, kafić. Pa sam tamo, ne mogu da se setim šta je. Vidjeli smo se mi tako povremeno i bili smo jako dobri. Poštovao sam njegov rad. Dobro. Mile, nisam vas dugo pitala, kažite mi da li se nešto novo snimao u studiju Južnog vetra, da li radite na nekom novom projektu, pesmi? Počeo sam da radim s jednim pevačem, ja sam otpevao jednu pesmu, pa sam onda shvatio da te pesme, kao nešto ala dvojka i tako dalje, da to ipak ja ne mogu, ovako nešto što je u maniru popa ili tako dalje, mogu da prođem kao. Pa sam onda zvao... Pop? Da. Onda sam pozvao jednog mog starog pevača da dođe, pročeli smo da radimo pesmu, pa ćemo vidjeti kad ćemo to snimiti i tako. Jo, sad svi da pitaju pa koji je to stari, pa već vidim neću u komentarima nagađanja. Neću da kažem. Sveto Dodorović treba da se pojavi uskoro. Dobro, znači on nije? Nije on. Tako imam još neke, ja mislim imam puno pesama, hvala Bogu, uradio sam jako mnogo pesama ovde i sad čekam da vidim kako ću koju, šta i kako. Uskoro će vrlo brzo da izađe, možda već za nedelju dana, jedna nova pesma i tako. Dobro. Kad pričamo o novim pesmama, nekako mora da se nametne i nova pesma o Gagi. Sad ćemo ponovo da je čujemo posle razgovora. Pa i prošli put sam rekao isto, ali sad ću da malo, jutro sam i juče sam gledao, pojavljuju se neka nova imena sa komentarima. I komentari su jako dobri. Počinje pesma da se sviđa, a to meni više nego ne znam šta da je, koliko me to raduje. Možda će da bude hit. Ne zbog mene, zbog Gage. Ja, evo, ostali ste me bez teksta, ne znam kako i da se nadovežem sada na ovu temu. Nema šta, odlično je, veoma sam, stvarno sam veoma zadovoljan reakcijom. U početku je bilo baš onako ružno, kao nikome se nije ništa sviđalo, ja sam to prihvatio šta sada. Nema malo vremena da narod stvari i da shvati. Ne, izgleda da su se pojavili neki novi južnovetroci koji ne prate onaj stari južni vetar, nego nešto novo i to im se jako sviđa. Oduševljeni su neki. Idemo onda, Mila, da čujemo ponovo tu pesmu. Ovi koji su već čuli da se podsete, ko nije čuo, evo sad će upravo biti prilika i da se upozna sa tom novom pesmom. Pa neko je rekao, ako nisi razumeo, kaže, pusti ponovo da čuješ, malo da razumeš tekst i tako dalje. Pa bi to i ja predložio. Idemo da čujemo ponovo.